Danas pokazuje golman TSC-a. Hwang, nova šansa, sada je gol. Vodi Zvezda 1-0, Peter Olinka strelac. Svaki korner Crvene Zvezde predstavlja je određenu opasnost. I posle trećeg Zvezda stiže do prednosti. Zakačio je loptu Veljko Ilić, ali ovoga puta spasa nije bilo. Još je tu na golini bio i Milosavljević. Ali nije ovo bila ni previše laka pozicija za Pitera i Olainku. Odlično je zahvatio.